Još jedno pitanje za Aleksandru, pa da vas vidimo u finalnoj poteri. Ko izvodi pesmu Ulice Filadelfije? Prince, Lenny Kravitz ili Bruce Springsteen? Jeste li zadovoljni što ste pogodili ili što ste odgovorili ovako? Ne, zato što se dvomim i... Niste još zadovoljni? Ne. Da vidimo tačan odgovor, je? To, Aleksandra.